Ovako počinje skoro svaki moj san. Pa pijama party, rekla sam ti jutros. Kuku! Pišem nešto tvoj cican. Molim te, nemoj! Da ti pročitam! Ivana i ja se rastajem. Moj ma... Mrzim ovo plastično drvo! Ne podnosi praznike. Ja nikada više neću lagati svoju besu. Tata, ti si rekao da Deda Mraz donosi sve igre. Šta sam uradio? Lako je raleti.